Dobar dan svima. Hajde da odigramo jednu partiju na 10 minuta. Igrač ovde c5 i e5. I ovde d6. I sad prelazimo u onu strukturu, pošto je centar ovde blokiran. Sada iza ovih pešaka ja mogu da vršim manevre i nekim figurama da igram možda i više puta. Ovo ću pak odmah uzeti i rokirati. Ono što se meni ovde samo sada ne sviđa je što... Radit će, možda je ovde može sad iskakač h5. Nisam siguran da li je to dobro, ali hajde probam. Skakač h5 sa nekim lovac h4. Zavisi gde je ovde lovac. Ako ovde tu, verovatno mogu lovac. Što ne bi mogu lovac h4? Možda može g3. Sad možda mogu i to da uzmem. Ovde definitivno šah. Sad samo treba da vodim računa da ovog ne zaboravim. Mogu tu igrati damu na g5. Sad mogu gurnuti f5 ovde, mislim kralj je u centru, trenutno. To možda spreči se lovac d3, možda, tu čak ne. To hoće i dalje da... Hajde, tu ću. Lovac d3, interesantno je da imam i tu uzimanje, a imam i ovde neki sad potez skakač f4, jer nema više crnopoljca. Tako sve je nezgodno, lovac d3 ako odigra možda mogu i odmah dama g2. Možda, mislim, jel uzme on ovo, ali uzem ja to pa. A, ako to ne odigra, recimo šta može, može možda damu tu, jer verovatno hoće sad ide u veliku rokadu. Ko dama tu, možda i f5 potez. Možda. Dama d3, da, to je interesantan potez. A sad opet dolazimo do ovog, možda skakač f4. I tu možda mora dama f3 da brani ovo. A ja mogu igrati i ovde lovac g4 i da kažem nema rokade. To mi se čak i dopada, nema rokade, prosto ne da mu da rokira i hoću možda to da igram. Sada ako igra recimo ako neko lovac c2, tu možda i može odmah skakač f4. Jer dam onda mora na g3, čini mi se. Skojim skakač f4, dama g3. Tu možda mogu i skakač e2. Čini mi se ovo da odmah ide.
To ne ide ovdje sa čak šeh, to je kraj. Mora damo g3. Da. Hajde da vidimo game review. Da, ovo sam solidno odigrao, ne više od toga. A moj protivnik prilično loši. Ovo moram da uzmem, mala rokada, skakač f3, skakač h5. Lovac h4 sumnjivo. Najbolje igrati je lovac g4, lovac, ovo uzimanje, dama h4, lovac f2 je loše. Najbolje je vjerovatno ne, šta je najbolje, g3. I sad na skakač jede g3, vjerovatno lovac f2, da. Ali ovako, na lovac f2, dama g5, h4, dama g6, računar pokazuje da je beli i dalje bolji, nešto sitno. Ali evo, već ovdje dolazi, lovac g4 kaže nije dobar, skakač d7 je najbolji. Ali prosto meni se sviđa, ne dam mu da rokira, a nije neka razlika. Lovac c2 je, skakač f4 je odličan potez. A dama ovo odmah gubi. Ono što sam ja gledao i to je kraj bio. Dama g3 je potez koji je mogao da se igra i tu sam gledao ovo uzimanje. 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 I to je ono prilično, kako bih rekao, sada jednostavno za igrati. Ali ovo skakač f4, evo kaže već više od dva pešaka prednosti. Praktično, to je to. Ništa. Toliko za ovaj video snimak.